Evo ja imam papir. On da je donet, on da je donet. I da je usvojen. On bi se desio družak pre 15 godina. Rešavalo su se građevinske parcele ovde. Bio neki problem između vlasti. A inače... A sve da bi se njemu izuškom svi su radi garažu, a napravi lokal. Kriminalni. Regulacioni.